Dobro večer. Svi ste tu? Ja. A gdje je tato? Spava. A? Spava. Tato spava. I beba spava. Da vam kažem dobro večer, malo je neprijatno, nije dobro večer nikad. Stalno u mraku. Ajde, sedite. A, sveću imaš. Odlično. Kako se zoveš ti, Malena, da prvo pitam nju? Kamo si? Podigni glavu da te vidim. Kako se zove ona? Nata. Anastasija. Kamo da te vidim, Aca? Šta pišeš? Nek. A ti kako se zoveš? Ale. Kaži kako se zoveš, brati, ja se bar znam. Evo ga i ovaj drugi. Ti kako se zoveš? Lile. A ti? Lazar. Dobro. Ti, devojčice? Samanta. Indira. Majka? Ivana. A tata spava? Tati nije dobro bilo, a? Jel sad bolje? Ma, umoran je malo. Radi je, a? Dobro da vas pitam, koliko godina vi živite ovako? 13. 13 godina. Nema struje? Voda? Ova pumpa? A odakle donosite vodu za piće? Od gradske Češme. Glasnije samo malo. Od gradske Češme. Od Česme. A gde se oni umivaju? Kako rešavate to? Pa tako grejemo vodu. Hm? Pa grejete vodu i napolje? Ono je napolje u koritu. Ili tu? Ispod zemlje ili? Ma ne, ispod je beton. I samo za zdoj. Beton, a? Bebica koliko ima? 9 meseca. 13? 9. Koliko ih imate? 1, 2, 3, 4, 5? Pa to su 7, da starije nije. 6? 7 smo sad ovdje. Tu. Ima ova čerka, ona je kod babi i kod dede. A ima još jedan. Jel svi idu u školu? Da, svi. Svi? A kako učite? Pa na sveću. Ajde da čujem, a što se stidite pričati? Koji si razred? Ja osmi. Osmi. Kakav si đak? Pa dobro. Dobro. A ti? Šesti, isto dobar. A gde, u kojoj školi? U Duša Radović. A gde pišete domaće, gde učite? Pa tu, a? Ti? Ona ide. Ona ide. Ti koji si razred, drugaru? Četvrti. On i ja se viđamo. I koji ti beš? Mi se viđamo stalno. Dobro, kažete mi kako spremate, kako ručate? Onda imamo sto tamo u drugu sobu. U drugu sobu? Dobro, to će mi pokažete posto. A ovo, ste krećeli skoro, niste? Pa nije, to je. Kad padne sneg, je li hladno? Pa hladno je, ovo koji kad ložimo, kad padne. Čime ložite, ovo drvo ima, skupljate? A kako se snalazite, primate neku pomoć? Socijalnu pomoć i dječji dodatak. Socijalnu pomoć, koliko primate ako nije to ime? Pa negde oko 20.000. 20.000 i za svakog od njih dječji dodatak? Pa nema, samo za četvora. Samo? Samo za četvora. Za? Četvora. Samo za četvora. A za šestor, za koga nema dječji? Pa nema za njega, za nju. Tako, vrate, okreni se da te vidim. Šta pišeš? Ona uči slova da piše. Bravo, smete se. A vas dvojica, kakvi ste džaci? Vrlo dobri. Vrlo dobri? Jel pišete domaći, ili učite ili slabo? A kako spavate? Pa evo tako, zvučemo ovu fotelju. Oni su gore, gde mi smo vam. Pa svi tu s nama? I devojčice? Mi smo u fotelju. U fotelju nas je. A vi u fotelju spavate? A gde se kupate? Kako se sređujete? Vi ste već devojke velike. Pa prebate se tamo u drugu sobu. U drugu sobu. A ovo je korito za? Pa koristili za sad svi. Tata ima? Tata može i napolje. Da, ne, nego on ima ova kolica za da vozi. Ili radi to? Pa nema sad. Nema, pokvarila su se kod majstora. A šta, kako nešto zaradi? Šta radi? Samo privatno. Prevoz? Privatno. Privatno. A privatno radi nešto? On ima, koliko ja znam, problem
Sa srcem nešto. I? Ne zgodan je koji operisan. Operisan je. Kad dolazi neko do sada da vas obiđe, da vas pita kako vam je? Niko, jedan put samo izašao Bojan Pešić i to je bilo sve. Ko? Bojan Pešić izopšte. Bojan Pešić. Samo jednom izašao, više nije dolazio. Ja sam jednom bio. Sećate se ranije? Da. Da. I sad drugi put, a ti, evo ga, gledaj. Koliko imaš godine? Četiri. Pokaži mi. Pet. Četiri. Koliko? Četiri. Četiri. Voliš li da ideš u školu? Ne. A oni vole svi, pogledi, to su dobri đaci. Jel imate vi drugarice, se družite, kako prema vama drugarice? Pa dobro. Dobro. A kako se snalazite za oblačenje? Pa kad kupujemo, kad nam donose. A ko donosi, ko vam daje? Pa kako je iz komšiluka. Ima li dobrih ljudi da neko dođe da vas pita da nešto pomogne? Redki slučaj. Ja se sa njima dvojicom viđam, ne znam da li donesu to ili potrošu. A, donesu. Donesu. Ona jedina uči, a vi? Kad idete u školu sutra? A ovde je problem struja najviše, tako? Struja i voda i malo više prostorija za njih. Nema ih gde da uči. Pa gde? Pokazat ću ti mi, ozbiljno vas pitam, gde pišete domaće, gde učite? Pa tu. Na koleno? Da, sednemo i pišem. Koji predmet najviše volite, šta učite? Pa, svi. Svi predmeti. Oni sve lepotani, gledaj kako su. I tata i mama, lepi ljudi, ali muka vas je pred... Jeste pokušavali struju da... Pa ne može nikako da vedemo struju. Da može. Jeste pokušavali? Pa jeste, kuća je odjavljena. Hm? Kuća je odjavljena, nije prijavljena. Nije prijavljena kuća. A čije je ovo? Pa pola je opštinska, pola je... Ima vlasnika da bi pogodila. Ko? E pa ne znam kako se zove, tačno to mora da zna Bojan Pešić kako se zove vlasnik. Pitaću ga, da. Pa nemate li problem za sad nikako? Ma gde da nemamo, na sve strane kako? Jel, teče, a? Pa teče na sve strane, je tamo u zonu sobu je već toplom, samo što ne pade. I ova sreća je izvaz za svetlo sve. Pa svaki dan mora da... Ajde, ko će da... Ajde ti, polazi da me povedeš tamo u drugu sobu. Ide i mama, vi nemojte se mučiti. Ajde. Ćao, lepotice. Ajde, zdravo. Da budete dobri đaci, da slušate mamu i tatu i da pomažete. A vas dve... A kako perete? Gde perete? Pa u kori to perem, to plakne mi posle, sad ne ispustiramo. Vodu od tuda i perete napolje kad je zima. Ili u sobu ili napolje, zavisi kad kako imam vreme. Ajde, idemo.